prvo, ajde redom. Pretpostavljam da vam nije sasve jedno, naravno, nadamo se tituli, ali nije vam sve jedno što ćete ovako se kupe da gledate. Pa nije sve jedno, bila je teška utakmica u Jagodini, istrošili smo se mnogo, bili su dosta kartona i žao nam je sad naravno što ne igramo utakmicu, a nadamo se tri boda za Belu. Verujete u svoje? Verujem u svoje. Šilja? Duša boli. Šta drugo da kažem? Kako se osjećate sad? Ja imam tremu kao da igram utakmicu, kako je vama ne znam? Mi imamo veću tremu nego kad igramo, sigurno. Drte noge malo? Sigurno, da. Teško moramo da gledamo, ne možemo da pomognemo, ali ne sumimo da će dobijemo. To je najbitno. Da se osvoje ovde titula i to je to, da prostavimo posle će biti lakše. 8 godina? Da. Filipe? Nešto si ozbiljan previše. Mnogo je lakše dole na terenu. Ali dobro, sad šta je tu? Što rekao Božidar, teška utakmica bila u Jagodini, tako da nismo gledali. Ne boli. Ko će da dobije, ko neće kartone, sve zarad rezultata, tako da... Da prođe ovih 90 minuta pa da se radimo svi zajedno. Samo to da prođe, da eksplodiramo. Denis? Što kaže Šilja, duša boli. Šta se radi, tako se namestilo. Verujemo u naše drugare, naše pomoci i da će 200% sigurno i verujemo u tri boda i da se radujemo svi na kraju. Čekate 90 minuta da istrčite? Da, naravno. Momci, hvala vam za sve. Ajde, srećno.